Još nešto ne klipom, odklažer, ali... Ja sam brzo to rekao. Danas... Pa jeste kakav haker više pizdu materinu. Šta je on? Ne bolo ništa isti. Haker jebati. Danas ću da pokažemo jedno nešto novo. Ti vjeruje? Jedno ovaj. Load more. Valjda kod... Ne znam koji youtuber je to snimao. Miki aktiv. Baš gledamo kako Miki napada. Obavezno posjetite kanal KIMMI01. Alte sjelo. Posjetite kanal. Neko na Instagramu je poslao. Ne znam ko je. Teraz sam jako aktivan. Idemo u battle. Ok, bože ti. Sam rekao je ne znam, promenio sam push. Push, da. Promenio sam push, sad više ne ide. 20 dragona. Sam push više ne upadaju. Ali idemo ovako, bacim to i svi rageom. Sad se ne znam, vjerovatno. Ja, ne. Kako sam sad failovo? Fuck. Sam mogu reći fuck, ne mogu bacam da. Sam udario od radijator. Evo ovdje da ovo. Ima tu šta? Ja sam glup. Možete bi si i nešto tower. Mogu zep, sam mogu namotim. Moram pokazati jedan screenshot. Zanimljivo. Znači mislim da sam ovdje sada screenshot, ali ipak... prva, šesta arena, to mi se desilo na mom drugom akauntu. Šesta arena. Dobro. Šesta arena. Prvi level. Ili se previše brzo digao, ili ne znam šta. Imam logično objašnjenje za to. Sad me je pokidao. Sad odbranit ću se. Hoću se na tower. Otkinuo mi je oba jebena towera. Sad uzmijem. Možda sam zapala. Ovo je gotovo. Ko bi se od toga odbranio? Nema šta, prvo sam, ne znam, dižem se pa padnem. Agent pečeljka.
Moram da pokažem jednog lika. Sam da ga nađem. Inače, lik je sa Balkana. Ovog sam pobedila, da? Evo ga. Evo ga, on. MS Force Clan 2. E ti, idemo kod Rajko Pro. To što si uradio? Nikol. Nikol, što si ti uradio? U ovoj fori ti sad kopiraš MS Force Clan. Ovo MS Force neće gledati, ali... Ja bi nešto preduzeo. Okej. Fuck. Znači tu i bomber treba, tako je bomberu. On se odbranio do ovoga. Ali on sam se odbranio od ovoga neverovatno. Mogu poredno se odbranio od toga. Skeleton army, bum, zap. Sad sam mislio, onaj moj... Ovo sam čisto, moram sam da bacim rage. Idem skeleton armiju. Ja ne! Ja ne. Na loše mjesto zapio da tower. Na loše mjesto zapio, ode mi sve u kurac. Znači, deki je jako dobar. No, donirao bi ja svima. Znači, on treba prihvatiti friendly battle. To je jedini youtuber koji mi je prihvatio stvari friendly player challenge paid. 7. Pokidali smo. Znači se prvi video dok ne dođe malo ću dižem sprema i dok ne dođe round chess. I evo ga, ratio sam se. Dio sam se, palo sam, izgubio sam, pobedio sam, izgubio, pobedio, izgubio, pobedio. Toliko puno reći. Malo vremena. Tako puno reći. Tako malo vremena. To nije zdravo. Ništa ti. Sada bi vam toliko tako sam... Kam? Si budala, ne znaš šta pričaš. Kama reći. Jeba sam se. Znači, Ifren... Evo da će da zabolo. Ovo ja radim kad mi zaboravim. To, ali uvijek izgubim. Pa. Ja nešto ne igram, nije bitno. Ja posle. I internet. Ovo što mi radi. Izgubio sam. Ono sam jedan clown. Danas... Danas sam te skupljena.
išao 30. Prolaz. Za 1. 45. Ne znam da imaš da potrebno za očekivati da li to nije potrebno da krime 0.33 valjda. Ok, tu je moj pušt, tu je moj pušt. Tu sam. Rokamo. Čekaj samo. Legna. Upe. Svi koji želite me zapratiti na Instagramu, ja sam Lokadonija crta Jule. Neki su zapratili iz prošlog klipa, neki nisu. Koji nisu, obvezno zapratite. Zato sam sad nevjerovatno subovi rastu. Znači, ne znam, ja nisam pogledao koliko vam su sada subscribera. Ali kad sam to ne možemo do 6, ali dosta je porasla cifra. Moram samo stopira. I nastavimo se. Jeste, imaš na mom samo smo odgovorili konče pozdrav za kremijenu ali veliki pozdrav za prožek jako je sakopit nešto klona rada fajda struju pozdrav neće dobiti John Cena Lifehack Milan 10 Drkaću Drkaću jaj imena sve ima ima nije bitno još ništa mi nije bitno ja nemam ime joj imamo bomber aha ja pička odnosno tower nešto mi internet bar pa ćemo nastavljamo. Baš sam nastavio u tom najtežnom trenutku. Ne znam, sad ćutim i nerviram se. What the fuck? Tu mi način mlađi brat plače. Kao i obično. Ko mene nema mira u kući da vam iskreno kažem, ljudi. Vidite, jedan dan ko mene ne bi preživjeli, ne bi živjeli. Mene fora na Instagramu. Ono kao kad izgubiš jaknu, ja sam plakao. Mislim da sam se plakao, nego smejao se. Prva pobjeda u ovih 14 minuta. Ne, površimo još jedno. Nije bitno. Da li će biti pohodaran 7 ili neće, saznajte uskoro. Da li ste znali da je jedan MS Force klip, znači, ne znam kako odjavljuje jebote. Kako jebote odjavljuje. Kako, i još nisam pogledao. Zamislite, još nisam pogledao jebote, a gledam YouTubera svaki dan. Gledam ga svaki dan, jer ću to pogledati kako završava, jebote. Također, pišite dole komentari. Pišite dole komentari. Šta želite da snimam na Androidu? Ali naravno, više ne mogu rašava.
Ja me više ništa nećemo da snimam, samo ćemo snimamo Clash Royale i reakcije naravno. Bez reakcija, ono mislim, naravno da pokušao sam da što je reakcija, ne smiješno ti je. Inače, pratite na mom Facebook profilu i Instagram profilu. Trebalo bi da vam bude nešto drugo. Tu nešto ne budemo Instagram profilu. Neću sad biti. Odluka donje srte jule. Vidjet ćete, imam 40 nešto pratioca. Neka velika bajka. Protiv mi neki koji nam pojma ko su. No, pratim ono. Zar neki koji znam, ne pratio, neću ni da pratim. Znači, eto. Ne. Uzet ću jedan hit sigurno. Tako je. Ok, znači ćemo ovako. Idemo sad. Please jedan hit. Please, please. Tako je. Još jedna lagana pobjeda. Sad nije lagana, preteška pobjeda. Neće pobjedi moj Tetragran. Ne. Još 7 krona smo skupili. Veoma smo nešto aktivni. Mogu je Cmika zakupio, Guru je zakupio 24, Tažda 22, Marko Uglješa, ne znam, dobro, Cmika je teško brstano, usmjereno. Inače, kad zakupim ovaj subor, kad zakupim gemove, će otvarati Legendary Chest. Konačno mislim ono, nije konačno. Nego treba da vidite, vi mislite znam tako tvrčestvo nije, tako to treba prvo sakupiti pa da se oni sačekaju da se otvore, ali to se treba jednom da se dana. Inače se snimam i mrako ništa ne idem oko sebe, sam malo ubrtim telefon, telefon je postao Superman, haha. Cool fora, znam. Ne, sad ću potrebu Ambera. Sad si gotov. Ću ti ga... Što je baže s njima on gore? Ha. Ha. Kakva sam ja budala? Znači, veća budala ne može postoji. Kako ide ovo? Nije bitno naši. Evo još jedno. Ok, idemo sada. Idemo. Sve tvoje armije. Idemo ovako sada. Idemo sada najjače ekstra. Ajde, please, još jedan hit. Fuck, dude. Nekoliko se ja trudim, znači oko kanala i svega. Ali ipak opet ne možeš da postigneš sve što hoćeš. Da, nijedan dobro. Koliko ima naše tower? Samo
još ta jedna borba. Ne moćem koliko ja lupam tele. Ok, ne šalim se. Sjedim ću taj još jedan. Ne. Telefon je čitav, samo da... Znate, ako ste zanimljivi. Ako ste radoznali. Telefon je čitav. Samo da vam kažem. Gospodi pomiluj. Dobro, mislim, ništa ne prinaš. Ne, šta nema veze, bre, ovdje tower, bre, izbog trimoši. Hvalim te Boga, ja prekrstio se. Otvaramo crown chest. Tower sam odnela. Gdje ćeš? Gdje si pošao s biciklom na... Si pošao s princom na mene, jebote. Mislim, stvarno. Nije u redu. Znao sam, jer čitam, mislim ljudima. Eto ga, pobjeda. Šta se to događa? Kad ga pogađa? Šant, neću da provociram. Ovaj klip traje duže nego onaj prošli. Okej, nema šta spisani, nemojte da me kikira, sam zlobe 20 za... Nećemo kikati, au. 370 golda, 3G. Battle Ram! Au. Tesla! Ja dobio sam Battle Ram! Battle Ram! Hvala! Thank you Supercell! Thank you Supercell! Thank you! 50 kruna. Ne znam da li ću više da skupljam. Tako da što čekaju like, share, sub. Pretplatite se na kanal ako to već niste uradili. To je to.